Pa evo nas ovde u Parizu, terenski rad, izveo sam sam sebe za 8. mart. Evo kebab ovde, znači to je tradicionalno tursko jelo, Istanbul, tako se zove i lokal, ali vidio sam da Kinezi prave, preuzeli su Kinezi ovaj restoran, pa rekao daj da probamo ovo čudo, kako to Kinezi uspeju da iskopiraju sve vrste hrane od svih ljudi. Mogu vam reći da nije loše, nije kao turski originalan, ali eto, potrudili su se, tako da meni je bilo iskušenje kad sam video njih. Zamislite da su počeli da preuzimaju i turske tradicionalne restorane. A inače, pošto ste me uvek pitali kakve su cene, ovo vam je negde oko 16 eura sa tradicionalnim jogurtom koji se zove ajran i ovaj tanjir, tako da znate, sve zavisi gde padnete i šta kod koga jedete. Veliki pozdrav za sve vas. Živeli.